Na letnjoj umetničkoj školi, koja je 2013. godine održana u saradnji opštine i Doma kulture sa Fakultetom umetnosti, stvarali su studenti budući vajari iz svih krajeva bivše Jugoslavije. Tada su nastale ove skulpture, koje su nakon dužeg vremena konačno našle svoje mesto. Nažalost, te skulpture stoje pored doma od 2013. godine. Opština je imala neke planove sa njima, međutim, eto, do sada su stajale na inicijativu direktora Korugića, što je pohvalno. Ove godine smo uspeli da postavimo njih pet, još dve, čekamo samo tehničku stranu zapravo da dođe neka veća dizalica da postavi još dve skulpture. Šta predstavljaju ove skulpture? Te skulpture radilo sedam umetnika. Svako od njih je imao svoju inspiraciju od animalnih prikaza do suze, do preloma, do prosto različitih simbola. Tako da ne mogu sad za svaku pojedinačno da vam kažem, ali najbolje je da ono što građani sami dožive kod te skulpture, da to bude i to što je umetnik hteo da kaže, jer svako na svoj način doživlja umetničko delo, tako da verujem i naši sugrađani sve ove skulpture doživljaju na sebi svojstven način. Malešić kaže da će uskoro prostor oko Doma kulture biti obogaćen još jednom izuzetno vrednom skulpturom. U prošlogodišnjem sazivu umetničke kolonije umetnik Milan Panić je uradio skulpturu. Nju treba uskoro da dopremimo za izložbu iz Beograda i najvjerojatnije da ćemo odmah posle izložbe postaviti tu skulpturu u javni prostor, tako da da, odgovor je da, to nam je tendencija da napravimo jedan lep park skulptura gde kada ljudi ne mogu ili neće da uđu u galeriju, prosto imaju šetajući da uživaju i da gledaju te skulpture. Prostor oko Doma kulture polako dobija svoj umetnički izgled, pa naši sugrađani i sugrađanke, ali i ljudi sa strane, imaju priliku da uživaju u neobičnim, ali vrednim umetničkim delima.